Pošto već hoćeš da učestvuješ u nečemu velikom, to ću da ti pokažem. Kako da praviš svoje projekte, kako da učestvuješ u mojim projektima, kako da zaradiš i tako dalje. Ali ne samo to. Pokazat ću još i šta se dešava sa mojom igricom za telefon, nov serijal koji pokrećem i projekte koji izlaze uskoro. I zato počinjem od prve stvari, pa nećeš od druge. Kako možeš da učestvuješ u mojim projektima? Ljudi već pišu predloge u komentarima, kakvi god da su, ali su predlozi. I sad umjesto da se samo gomilaju na random videima, možemo iskupiti sve na jedno mjesto. Discord. A zašto pravim Discord kad nemam ni 500 subscribera? Pa pravim nešto da imam za budućnost. Subscribe. Link Discorda je u opisu, ko neće da se cima za Discord možda i dalje da piše u komentarima ili na moj Instagram. A vidjet ćete koje buduće projekte mislim malo kasnije. I sad kad već pričamo o projektima, šta se desilo sa Sugar i Swipe? Za one koji ne znaju, to je moja igrica za telefon i ona je trebala da izađe odavno, ali nije. Ukratko jer sam glup, a prošireno napravio sam sranje. Vidjet ćete u videu o njoj detaljno objašnjenje, ali samo ću da kažem da Google pre nego što izbaci igricu na Play Store mora da provjeri da li je sve perfektno, da li sve funkcioniše, ako mene je bilo propusta. A da ne bi više bilo propusta, napravio sam Discord server. Svi koji hoće da nauče game development mogu da se konsultuju sa ostalima jer vidim da ih ima sve više u komentarima i valjda će ih biti još više. Pored toga možete i meni da postavljate pitanja vezano za game development, a ne nešto što ne mogu ni da postavim na YouTube. Ja ću biti online cijel dan jer cijel dan programiram i patim se, ali ja sam čovjek pa neka moram i da odmorim, da jedem, nekad ako imam sreće da su istušio. Postavio sam kanale za devlog diskusiju, za dizajn, programiranje, feedback, za bilo šta, predloge za videe i vaše radove. Samo to mi je palo na pamet, ako bude bilo potrebe dodavat ću ja još poslije toga jer ovo sam sve napravio za sat vremena uključujući i botove. A link je u opisu. Znate šta je još u opisu? Steam link za moju igricu Flee or Be koju možete da stavite na Steam wishlist. A video koji izlazi posle ovoga je baš vezan za nju. I trebalo bi da sadrži većinu procesa pravljenja, kroz kakav haos sam prošao, koje software ja sam koristio, kakva je priča, mehanike i tako dalje. A nemoj da stalno praviš devlog, a nikad izbaciš neki gotov projekat. Postoje video Flee or Be koji možete sad da stavite na wishlist. Izlazi prvi video u novom serijalu rekreiranje igrice. Zašto? Jer vidim da je to trend kod nekih drugih stranih youtubera i mogu bi da osvežim kanal sa nečim novim. Prvu epizodu tog serijala započinjem ja, jer može mi. Vidio sam da mnogo ljudi hoće da napravim FNAF fan-made igricu, ali to je dosadno. Tako da sam odlučio da dodam nešto na to. A to je FNAF plus Observation Duty. A kad ta igrica izlazi? U isto vreme kad izađe i taj video. A taj video izlazi posle Flee or Be videa. Vidite, pre par mjeseci napravio sam igricu koristeći isključivo veštačku inteligenciju za sve. A posle videa iz novog serijala treba da izađe i igrica koju sam ja napravio kao što sam objašnjavao u ovom videu ovdje. I to je ona igrica u kojoj No Life or Die instrukcije kroz radio. Ali zavisi od nečega. Pošto je pri kraju sve ono što sam pripremao za onu igricu u kojoj vi dajete komentare i ja te komentare ubacujem u nju, ta igrica treba da dobije još oko 2 epizode pre nego što se pojavi na Steamu besplatna. Samo ne znam šta će od ta dva prvog izađe. I to sve se pravi u Unity-u, a Unreal Engine će morati malo da sačeka. Jer i ovako imam previše projekata, ali sad pogotovo kad bi još dodao Unreal Engine projekat, mislim da bi moj kompjuter bukvalno umro. Ovo je bio kratak info video jer neću više da se ponovi ono kad nisam izbacio ništa 2 mjeseca.